Zakon o radu je trebao da bude u rukama Dačića i njegovi su radili taj zakon. Onda je u taj zakon ključne izmene uneo i ugradio Saša Radulović, koji je bio Vučićev čovjek, dakle Vučićev kandidat i Vučićev predlog. Onda odjednom Radulović nije mogao da prođe sa svim tim promenama, jer ko se protivio tome? Ne Dačić, koji bi morao da se protivi tome, jer je njegov program politički, njegov ekonomski program, je potpuno drugačiji od ovo što je Saša Radulović hteo da uradi. Međutim, Dačić se nije protivio, zato što je Dačić politički zaključio da je sjajno dobro da on govori da je on za reforme i da on ništa ne koči u reformama. I onda je ispalo da Vučić, koji je doveo Sašu Radulovića, koči te reforme. Dakle, oni su... U političkom smislu to nije bila Dačićeva bitka, jel? Da, ali oni su samo iskoristili tu celu ekonomsku priču da je pretvore u političku priču, odnosno da je pretvore u predizbornu kampanju. Šta je Dačić rekao u kampanji, pa da vidimo, a kako je moguće da Dačić ulazi u vladu Srbije ako je rekao da neće da sarađuje sa MMF-om, ako neće, i kakvog efekta na kraju krajeva, kako je moguće da Dačić, i to je pitanje za Zorana više, nego za nas novinara, kako je moguće da SPS dobije 12% glasova sa saznanjem tih birača da su i na prošlim izborima rekli mi nećemo ovo, ovo, ono, a onda su ušli u vladu koja je sprovodila baš ono što oni neće.